Iščezlo je vreme vitezova, kažu. Nema više hrabrih ljudi koji bi se usudili da pođu na bojište ili da rizikuju svoj život da bi spasili nekoga. Ima takvih primjera, oni su retki, ali nije ovo vreme herojstva i veština. Međutim, internet je postao vreme viteštva, zato što su tamo svi vitezovi. Tamo se svi diče sobom i svi kritikuju druge, nalazeći stotinu mana svima onima koje zapravo ne vide. Desilo se pre godinu ili 2 dana da sam bila napisala jedan tekst i da ispod toga teksta bilo mnogo neprijatnih komentara, čak 80-ak. Govorili su da sam nepismena, da sam neobrazovana, da ne znam šta govorim, da treba da se izvinim svima onima kojima sam se do sada obraćala i da bi ljude poput mene u neka davna vremena spaljivali na lomači. Moja fotografija bila je u prvome planu, u tome tekstu je bilo jasno šta sam po struci, čime se bavim, a svi oni koji su te komentare pisali niti su se potpisali, niti smo znali tada, ne znamo ni danas, ko su zapravo oni. Ali verujem da sebe nazivaju herojima. Oni jesu heroji današnjeg vremena zato što upiru prstom u druge i govore šta sa drugima nije u redu. To nije herojstvo, jer mi ne znamo ko su ti ljudi, nisu čak ni Don Kihoti, nego su bezimena lica koje se kriju iza različitih Paja Patak pseudonima. Danas jedino možete biti heroj ako istupite u svoje ime i sa sobom, ako govorite ono što smatrate istinitim i ukoliko to uspevate da odbranite ili da odlučno stojite iza toga. Sve te druge priče koje govorite, a iza kojih ne stojite jer ne piše ko ste, zapravo nisu čin herojstva. Internet, paradoksalno ili ne paradoksalno, je mesto velikih kukavica. Velikih kukavica.